U porti crkve Silaska Svetog Duha na Apostole u Obrenovcu od ove nedelje deca mogu da koriste novo igralište. U bezbednom prostoru njima su na raspolaganju ljuljaške, klackalice i drugi rekviziti. Još smo proširili dve ljuljaške, stavili smo ovu vrtešku jednu, jednog ježa, stavili smo orlovo gnezdo, kako to zovu, i ovaj tobogan, i još jednu ljuljašku, i još jednu klackalicu, tako da je sada ovo, što kaže, ovaj, toliko kvalitetno urađeno da smo se mi, što kaže, zahvalili i onima koji su nam to uradili, jer i oni su ljudi ovako bili oduševljeni iz Čačka, videvši ovaj prostor ovde pod ovim orasima i gde je hlad, naročito sada je bilo toplo vreme. Zamolili smo Protent da nam izađu u susret, da nam ovo isfinansira i mi smo im na tome zahvalni i nadam se i naši sugrađani koji budu ovo koristili. Crkvena porta sada je dobila novi smisao, tim pre što sve više dece dolazi u crkvu sa svojim roditeljima. Imali smo samo dve ljuljaške i dve klackalice, pa kada deca dođu, jedni čekaju na red, pa da se to ne bi dešavalo u buduće, vidimo da ovaj grad, hvala Bogu, se širi, ima mnogo mladih porodica, ima dosta dece, ima ljudi koji dolaze u crkvu, naročito nedeljom kada su liturgije, i želeo bi da naše sugrađane pozovem da ovaj prostor koji smo ovde uradili, pozovem najmlađe da dođu sa svojim roditeljima. Prema rečima starešine crkve, ostalo je da se uradi još jedan deo ograde, što će u najskorije vreme biti završeno.